Meni je drago prvo što naš rad nailazi na odobravanje, na razumevanje i na podršku i lokalne samouprave i ljudi koji su ovde. Ajde da budem malo slobodan, kažem da ipak što se tiče ovih poslova, da izgradnja mostova verovatno predstavlja jednu od po meni najlepših stvari u građevini, jer po samoj svojoj nekoj prirodi vrši spajanje, znači dve obale, spajanje ljudi, i zbog toga je nama i jako drago što smo sada ovde i što možemo da vidimo u pozadini, znači da se polako sada i vide obrisi gornjeg stroja konstrukcije. Trenutno su, kao što može i da se vidi, dva nosača su namontirana. Tamo u pozadini se vidi treći nosač polako pristiže i čekamo njegovu montažu. Po nekoj dinamici danas će se montirati ukupno pet nosača, sutra dan još pet i u petak se montiraju pet nosača sa ove tijabarske strane. To je otprilike i shodno onoj dinamici koju smo mi pričali pre nekih i mesec dana, malte ne i od početka. Što se tiče nekih daljih radova, mi, ukoliko bude sve kako treba, u petak nam stiže dodatna oprema za izradu betonske ploče i od ponedeljka, znači, imamo i povećanje broja ljudi i krećemo sa izradom betonske ploče. Ako sve bude kako treba, krajem meseca ili početkom juna će biti i otprilike pola mosta betonirana, biće na pola mosta betonirana i betonska ploča. Lepo ste rekli, velika, predivna je simbolika kada se gradi most. I oni koji grade mostove, oni ulaze, da tako kažem, u istoriju grada. Ovo će se pamtiti u svakom slučaju. A što se vas tiče, ja pratim od prvog dana, sve ovo zaista je išlo i precizno, a pogotovo ovo sad zahtevalo je mnogo preciznosti, mnogo opreznosti, sigurnosti u radu. Pa dobro, jeste tako. Ovo je sigurno najkritičnija faza izrade ovog mosta, znači samo montaža. Ali i najuzbudljivije. Jeste, i svi smo mi onako, i iako to trenutno ne pokazujemo, svi smo mi onako malo i uzbuđeni i obazrivi i malo, neću da kažem zaplašeni, ali jednostavno 30 tona betonski nosač kada visi iznad reke, to ipak je onako osetljiva stvar. Još jednom, ja sam to i ranije pričao, znači nije ovo ništa, da kažemo, nešto što se ne radi. To su standardni, da kažemo, poslovi u mostogradnji, ali jednostavno ova faza je ključna. Posle toga već je... Svima vama ovo nije prvi most, ali ja bih rekao, za svaki most je posebno neko uzbuđenje. Pa jeste, kako da nije. Pogotovo što svaki most je svoja priča, i što se tiče konstrukcije, i što se tiče, da kažemo, ljudi koji ih izvode, i što se tiče, da kažemo, projektnog rešenja, okoline, ljudi koji tu prolaze, tako da kažemo, svaki most... Ovde je bilo mnogo naroda, kao na fudbalskoj utakmici. Pa dobro, zbog toga je, da kažemo, neka naša odgovornost vjerojatno bila i veća, zato što smo bili stalno pod lupom javnosti, ali neću da kažem javnosti tipa medija i ovoga, nego pod lupom običnih ljudi koji tu prolaze. Znate željnika, da. Da, koji obično prolaze, i ja mislim da smo opravdali njihovo poverenje. Mislim da bi najgore bilo da Pirotom kolaju priče kao, ja, ništa ne rade, ne znamo kad će i to sve. Mislim da su, da iako je bilo takvih, da kažemo, mišljenja ili sumnje, mislim da smo ih sve demantovali za sada. Znači, za sada, i mislim da to ide trenutno onako kako treba. Sve je počelo negde oko 11 časova, evo sad je 13 časova kad razgovaramo, već dva nosača su postavljena, uskoro će treći. Očigledno da za svaki treba nekih sat i po vremena. Tako je. Mislim, to je, da kažem, ajde još jednom da se ponovim, najosjetljivija operacija na ovom mostu, i zbog toga se svaki korak, da kažemo, brižljivo planira i vodi se računa o tome.
Iza nas i ispred nas je drugi ring na kojem se radi dosta toga. Da, naravno, sve ove radove, mi sad pričamo samo o mostu, ali ovaj projekat nije samo izgradnje mosta, nego izgradnje mosta sa pristupnim saobraćajnicama. Znači, iza i ispred se vide radovi na izradi tih saobraćajnica. Vodovod je, normalno ide svojom dinamikom, toplovod isto već u... Ali vidim da se već i kolovoz pravi tamo na Pazarskoj strani. Naravno, da, na Pazarskoj strani je došlo do... izvršenjskog humusa i vrši se planiranje posteljice, tako da i to ide nekim svojim tokom. S ove strane se radi nasip koji će biti, s ove tijabarske strane radi se trenutno nasip koji će biti iskorišćen i kao plato za smeštaj dizalice i za montažu ovih pet nosača u petak sa tijabarske strane. Gospodine Nikoliću, Štrabag je Štrabag. Sve čestitke. Hvala vam lepo.